Dobar dan svima. Hajde da uradimo jedan zadatak koji je vrlo sličan zadatku koji je bio na opštinskom u sedmom razredu i ja ću taj zadatak sa opštinskog staviti u opis ovog video snimka da također i njega možete pogledati. Zadatak kaže, sa krova zgrade visoke h je 16 metara, u jednakim vremenskim intervalima se odvajaju kapi vode. Prva kap udara u zemlju u trenutku kada se peta kap odvaja od krova. Naći razmake između susednih kapi u tom trenutku. Znači, ono što nama treba, ja to mogu ovako da označim, recimo rastojanje, ovako ću reći D1, 2, to je rastojanje između prve i druge kapi, D2, 3, D3, 4, to je naravno rastojanje između treće i četvrte kapi, i D4, 5, znači rastojanje između četvrte i pete kapi u trenutku kada prva kap udara u zemlju. Opet, ja ću ovde nacrtati neku T osu i ono što je bitno ovde na T osi, znači ja ovo doznačim sa nula, to je taj neki početni trenutak kada je prva kap počela da pada sa krova, pa onda T, to je taj trenutak kada je druga kap, pa ovde ćemo ovako 2T, tu već treća kap počinje da pada, znači sve su u, to je bitno ovo, u jednakim vremenskim intervalima. 3T, znači ovde je prva kap počela da pada, druga kap, treća kap, četvrta kap i 4T je peta kap. Šta ovo u principu znači? Znači, kad mi imamo ovde u zadatku da prva kap udara u zemlju u trenutku kada se peta kap odvaja od krova, ako je T1 ukupno vreme kretanja prve kapi dok ne udara u zemlju, onda iz ove rečenice imamo da je T1 4 puta T. A T1 mogu da odredim. Kako mogu da odredim? Pa ja znam da je ovo H G T1 na kvadrat sa 2. I odatle T1 na kvadrat 2H sa G, kako znam da je T1 pozitivno, onda je T1 koren iz 2H sa G. G, kako mi nije dato u samom tekstu zadatka, uzet ću da je G 9,81 metar po sekundi na kvadrat. I ovo sad možemo i da izračunamo. Znači, hajmo ovako kalkulator. Znači, 2 puta 16 je 32 kroz 9,81, to je ovo, i izvučem koren, to je dakle 1,81 sekund. Znači, 1,81 sekund je vreme padanja prve kapi. Odatle mi možemo lako da izračunamo T, jer je T, T1 četvrtina. I hajde odmah to da vidimo. Znači, ovo ovde podelimo sa 4 i T1 je 0,45 sekundi. Šta to znači? Znači da u trenutku kada je prva kap udarila u zemlju, vreme padanja druge kapi je T1 minus T. I to ću dobiti, jel tako, kada samo oduzmem, dakle 1,81 minus 0,45, to je dakle 1,36 sekundi je vreme kretanja druge kapi. Vreme kretanja treće kapi je, mogu da kažem, T2 minus T, to je dakle 1,36 minus 0,45 i to je 0,91 sekunda. Vreme kretanja četvrte kapi je T3 minus T, to je dakle
0,91 minus 0,45 i to je 0,46 sekundi, to smo malo dobili, jel tako, zbog zaokruživanja ovde, ali poenta je da peta kap praktično u tom momentu tek kreće, tako da nismo zaokruživali nigde, ovde bi bilo 0,45 sekundi. Hajde sada da vidimo pređene puteve odgovarajućih kapi. Dakle, S2 biće GT2 na kvadrat sa 2 i to će biti šta? Jedan zarez 36 puta 1,36 puta 9,81 kroz 2 i to je 9,07 metara. To je pređeni put koji pređe druga kap u trenutku kad je prva udarila u zemlju. S3 je GT3 na kvadrat sa 2, to je pređeni put koji pređe treća kap do trenutka kada prva udari u zemlju, to će biti 0,91 puta 0,91 puta 9,81 podeljeno sa 2, to je dakle 4,06 metara. S4 je GT4 na kvadrat sa 2 i to će biti ovako 0,46 puta 0,46 puta 9,81 kroz 2, to je dakle 1,04 metra. I kako kaže da prva kap udara u zemlju u trenutku kada se peta odvaja od krova, S5 je stoga 0. I sad šta nama treba? D1,2. D1,2 je zapravo H minus S2. To je rastojanje između prve i druge kapi u trenutku kad prva udara u zemlju. A to je, dakle, 16 minus 9,07 i to je 6,93 metra. Rastojanje između druge i treće kapi bit će S2 minus S3 i to je 9,07 minus 4,06, to je dakle 5,01 metar. Na kraju vodite računa da smo mi ovde i zaokruživali, tako da rezultati mogu malo to da se razlikuju kad vi budete računali, u zavisnosti koliko uzmete decimala, na koliko zaokružujete na vašim kalkulatorima. Rastojanje između treće i četvrte kapi je S3 minus S4 i to će biti 4,06 minus 1,04 i to je 3,02 metra i za kraj rastojanje između četvrte i pete kapi je S4 minus S5 i to je 1,04 metra. I sad vidite da je ovo malo drugačije zaokruženo. D1,2 bi bilo 7 metara, D2,3 5 metara, D3,4 3 metara i D4,5 1 metar. Odnosno vidite da bi se ova rastojanja odnosila kao neparni brojevi, tako da razmislite malo o ovome, pošto smo već pričali u nekom od prethodnih videa šta bi to moglo da znači. Toliko za ovaj video snimak.